bi kod Nusreta, Kubata, Mrki. 28. decembra ga ja kupio, 500. Pa 480 kila ima. Ima sada. 730, 729 najtačnije. Jest. Najtačnije je. Uglavnom hoće borbi. Eno, bol se sa osmojim golom, on je veliki. Nema baš plavo iskustvo, ali eto. Bose sa osmojim, sa njim velikim, mada ja smo bio preko 100 kila, tebi Bose 7-8 minuta, eto. Sad je išao gore Vjesoliće. Jes, nije protivnik mu došao. Uglavnom, bik je nacita. Bik je tu srednjak, dobar. Bik će tu. Naćemo mi njega ako Bog da na osmicu i jaš. Vare. Želje ima, volje ima. A. Sve ima. I gazda i bik. Jes. Aja. Nusreti, 80% invalid, on vodi sam, trenira, je li tako Nusreti? Jes, jes, jes. Nema da fali. Jes, jes. Mrkov ne mre falt, a? Ništa, ništa ne mre falt. Moj ljubimac, ja sto. Neke tebi Nusrete sretno. Hvala, javno što ste došli. Eto, što kaže, živi, bio nam. Aja. Hranio još. Ako Bog da. Et, i bili šampioni. Hvala i vama. Eto.